Mnogi dan počinju kafom, iako ona može izazvati osjećaj anksioznosti, povišen krvni pritisak, glavobolju, nesanicu. Zbog svega toga, sve su popularnije različite zamene za tradicionalnu kafu. Kojim biljkama je dobro početi dan, to otkrivamo u našoj stalnoj rubrici Tajna bilja i sa nama je Momčil Antonijević, novinar i narodni travar. Momo, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam popila već 3 kafe. Bilo bi dobro da popijem i neki čaj. Ja sam popio čaj od Miloduha pre nego što sam došao ovde. I to je super stvar da počnete s njim dan. Ove biljke sa lepim imenima, stalno ih pominjemo, da njihova imena uvek i sugerišu na lekovitost. Miloduh je jedna od tih biljaka. Naravno, čaj možete da počnete i sa koprivom koju vidimo ovde iza nas, jer je to biljka koja će da vam da energiju, koja će da vas razbudi. Ruzmarin deluje vrlo slično. I to su sve biljke koje negde stimulišu naš centralni nervni sistem i pomažu nam da se razbudimo na prirodan način bez sadržaja kofeina. Kod njih je malo nezgodno i kod ruzmarina i kod žalfije zato što se ne preporučuju velikim količinama ljudima koji pate od visokog krvnog pritiska. Neće se ništa dogoditi ako popijete s vremena na vreme jednu šolju čaja, ali generalno to ne bi trebalo da bude vaša jutarnja rutina. Za te ljude je mnogo bolje da dan počnu, ako već ne žele kafu, šoljom čaja od nane, koji su dodali malo džumbira. Na primer, nije pitanje da li ne želimo, nego da li zaista možemo da se razbudimo uz čaj. Šta je to što sadrži, na primer, i nana, i džumbir, i opšte ovi čajevi o kojima si govorio, kopriva, je li to visok nivo kofeina? Ne, to su biljke koje ne sadrže u sebi kofein. Dakle, one sadrže esencijalna ulja i sadrže neke druge materije koje deluju stimulativno, deluju razbuđujuće. Ja sam danas doneo ovde i zeleni čaj koji jeste kofeinska biljka, dakle, kao i kafa sadrži kofein, mada ga sadrži u manjoj količini i možda bi bilo idealno da, ako hoćete već da izbacite kafu, da počnete malim koracima i da krenete sa zelenim čajem koji je svakako zdraviji. Ja sam danas doneo ovaj zeleni čaj koji je ovako u ovim granulama, dakle u ovim nekim lopticama, da se tako izrazimo, i onda on postane, kada ga stavimo u čaj, postane, vidimo, cele listiće. Treba vam jedna kafena kašičica na 300 ml. Vode. Mi ćemo danas da pravimo 2 šolje. Dakle, treba vam ovakav čaj. Ovde imamo ključalu vodu i ovo je jako važno. Malo nam curi, ali ništa strašno. Ne treba, sve je okej. Šta je jako važno kod zelenog čaja? Jako je važno da ga ne prelivamo ključalom vodom. Dakle, voda treba da provri i onda da je ostavite minut, dva da odstoji, jer onda voda dolazi na temperaturu negde između 70 i 80 stepeni, što bi bilo idealno za pripremanje zelenog čaja, jer ukoliko koristite čaj koji je topli, odnosno vodu koja je toplija, dobijate neprijatan ukus zelenog čaja. Onda ima neki ukus i miris koji podseća na ribu i onda zbog toga ljudi imaju otpor prema zelenom čaju. Zato sam odlučio danas da ovde pokažemo kako se pravilno čaj sprema. To je vrlo važno i ovo što si govorio, gde bi trebalo da kupujemo taj čaj, zašto ne bi trebalo da bude u kesicama, usitnjen? Tako je. Zato što kada je u kesicama i usitnjen, on znatno brže gubi svoje lekovita svojstva, znatno brže gubi i ukus i miris i mnogo ga je bolje kupovati ovako. Dakle, sad već imamo da kupimo i rinfuzno, ali imamo i spakovan čaj koji nije usitnjen, već vam treba čajnik i cediljka. Treba da još ovu priliku da iskoristimo i da naglasimo da se i crni čaj, i zeleni čaj, i beli čaj dobijaju zapravo od iste biljke, Camellia sinensis, i samo se razlikuje proizvodnja tog čaja. Dakle, zeleni čaj su zapravo sušeni listići čaja. Crni čaj su ti listići koji su osušeni, ali su u toku sušenja i fermentisani i na taj način dobijaju drugačiji ukus i miris. A beli čaj koji je zapravo najkvalitetniji, to su samo oni vrhovi, najmlađi i najcenjeniji u istočnjačkoj medicini i zato je taj čaj uglavnom i najskuplji. Kada pričamo o lekovitosti čaja, treba naglasiti da je zeleni čaj lekovitiji od crnog. Dakle, tokom tog procesa fermentacije gube se lekovita svojstva. Kini imaju običaj da kažu
bolje tri dana bez hrane nego jedan dan bez čaja. Čaj se posebno preporučuje onima koji žele da usvoje zdrave navike i možda sad žele da smanje svoju telesnu težinu, odnosno da malo smršaju. Vi ste reklo, izgube apetit ako piju čaj. Pa tako je, ono utiče malo na apetit, utiče i na izbacivanje viška tečnosti iz organizma, dakle deluje diuretično. Jako je zdrav za recimo naše zube i desni, zato što sadrži prirodni fluor koji je jako važan za zdravlje naših zuba i usta. On može da se koristi sa nekim drugim aromatičnim biljkama i u Kini ga recimo kombinuju sa jasminom, kombinuju ga sa nanom. Kombinacija sa džumbirom je također vrlo zdrava. Ono što treba naglasiti je da zeleni čaj treba da stoji između negde od 3 do 7, 8 minuta. Nakon toga se cedi i onda se pije i vi posle tog vremena dobijete jedan fantastičan ukusan napitak koji može da vam zameni kafu. Gledam ja na sat, pratimo. Dakle, kada prođe tih 3 do 8 minuta, da li neko ne sme da pije zeleni čaj? Da li može da se pretere u toku dana? Koliko sme šolja čaja? Kao što ja stalno volim da citiram mog omiljenog alhemičara Paracelzusa, sve je otrov i ništa nije otrov. Nemojte pretjerivati ni u čemu. Nije dobro ni da popijete 2-3 litra zelenog čaja u toku dana. Budite umereni, 2-3 šolje je sasvim dovoljno. Nije dobro da zeleni čaj piju sasvim mala deca, zato što je to ipak kofeinska biljka. Dakle, njima se preporučuje čaj od nane, čaj od koprive. Zeleni čaj se opet ne preporučuje ni ljudima koji pate od hipertenzije u velikim količinama. On ima manje kofeina od kafe, ali ne treba ni pretjerivati sa njim ukoliko imate problem sa hipertenzijom. Studentima bi recimo toplo preporučio da tokom učenja koriste zeleni čaj u koji mogu da dodaju malo ruzmarina koji utiče jako dobro na pamćenje i onda bi to bila recimo idealna biljna kombinacija za sve one koji tokom ispitnog roka pokušavaju da što brže savladaju što više gradiva. Da budu budni. Da budu budni i da budu fokusirani. Da. Da li nam je prošlo 3 minuta? Dok sipaš čaj, Momo, ja ću da uzmem ubru samo da očistimo tu vodu koju smo prosuli. Da, to je inače sasvim uobičajena praksa, pošto ja sam bio u Pekingu na ceremonijama čaja. To lije voda svuda dok oni to prave. Mi ne moramo baš ovdje. Ne moramo baš, ali smo potpuno u duhu. Čekaj malo. E, tako. I ovaj čaj ima u sebi cediljku. Generalno, kada se priprema zeleni čaj i druge vrste čajeva, ovaj čaj se koristi jednom. Dakle, sem belog čaja koji može da se koristi još jednom. Da se prelije ponovo. Da se sipa ponovo vruća voda. To generalno nije za tebe. Hvala, da popijem i nešto zdravo. Da popijem i nešto zdravo. Zdravi od kafe. Tako je. Sad, kad smo već kod tih zdravih napitaka koji mogu da budu zamena za kafu, da spomenemo i cikoriju. Kako je to biljka, da li se koristi samo koren? Cikorija se u našoj tradicionalnoj medicini ili vodopio ili konjogriz koristi i nadzemni deo biljke i koristi se i koren. Kao zamena za kafu koristi se isključivo koren. Ta biljka se tokom procesa prerade vadi iz zemlje, čisti, onda se prži, usitnjava i tako dalje i dobija se nešto što je zamena za kafu. Poznata divka, ono što se tokom ratnih godina koristilo tokom Drugog svjetskog rata kao zamena za kafu koje nije bilo. Nije bilo kafe. Ova kafa, ukoliko je dobijena samo od cikorija, treba obratiti pažnju kad kupujete te zamene za kafu i čitati etikete, pošto vrlo često u njima može da ima mnogo više štetnih sastojaka nego što ima u samoj kafi, koja je samo kafa, koja je ispržena i samlevena. Ali ukoliko pričamo o kvalitetnoj cikoriji, onda je ona izuzetno bogata inulinom. Inulin je jedno vlakno koje hrani iz dobre bakterije u našim crevima i korisno je za ceo naš digestivni trakt. Nadzemni deo se koristi za zaustavljanje proliva i to je jedan od najefikasnijih narodnih lekova protiv dijareje. Ova biljka stimuliše lučenje žuči i zbog toga se ne preporučuje ljudima koji imaju fizički previjenu žučnu kesu i ne preporučuje se trudnicama, tako da cikoriju bolje da, ako ste u trudnoći, bolje pijete kafu nego da pijete cikoriju, ali nemojte da pijete mnogo kafe, ali prosto ovo nije zgodno za trudnice. Zamena za kafu prave se i od mnogih drugih biljaka. Meni je bila posebno interesantna
kafa od hrastovog žira i imao sam priliku da tu kafu probam i da kod sebe kući ugostim mog mladog kolegu, trevara Marka Stevanovića, koji proizvodi, koji bere ovaj žir, melje ga i pravi ovu kafu. E pa da vidimo, da li vam se dopala kafa od hrastovog žira? Danas na Kobajagi kafi, ovde u mojoj dnevnoj sobi, moj gost je jedan veoma, veoma zanimljiv mlad čovek, Marko Stevanović, student elektrotehničkog fakulteta, koji je doneo danas meni ovde kafu od hrastovog žira, koju ćemo mi sad upravo da naspemo i da popijemo. Ti meni, Marko, reci, da bi zvoli ova kafa za tebe. Reci mi, kako se pravi kafa od hrastovog žira? Pa, kafa od hrastovog žira se pravi, prvo se sakupi žir, oljušti se od kore, onda se zatim izloži termičkoj obradi, ja ga pečem na 30 minuta na 200 stepeni, zatim se melje i postane, kao što vidimo, prah, i onda može da se meša sa raznim drugim stvarima. A može da se kuva kafa na klasičan način, kao turska, ili tako? Da, da se preli sa vodom ili da se prokuva voda. Da, ovo ovde što ja držim u ruci je taj mleveni hrastov žir. Ono što je važno napomenuti da ova kafa, pored toga što nema kofein, pa mogu da je koriste svi oni kojima kofein smeta, je i lekovita, ili tako? Da, tako je. Za šta se ona upotrebljava? Pa upotrebljava se za anemiju, za probleme sa štitnom žlezdom, za probleme sa dijarejom, malokrvnošću, to sam rekao, anemija. Ovaj prah može da se pomeša sa jednakim količinama meda i kakaa. Jeste, može se napravi šejk, pa da bude kao neki šejk. Neki šejk ili neki namaz čak bi mogao. Može i namaz, da. Pa ostane posle taloga kafe, isto to može da se pojede. Otkud ideja jednom mladom čoveku kao što si ti, koji živi u Beogradu, u urbanoj sredini, da se bavi ovom vrstom? Pa počeo sam da izučavam samoniklove stilo bilje i lekovite biljke. Kretao sam se po prirodi, najčešće šume, neke livade. I uvijek me je zanimalo, znao sam da neke biljke imaju vitamine, minerale, ali ono što je ključ jesu ugljeni hidrati da bi čovjek mogao da se prehrani. I na tu ideju sam došao na hlebne biljke i naleteo sam na žir. Saznao sam da od njega može da se pravi hleb. Da su naši preci na tome preživljavali kad su bila teška vremena i ništa, tako sam... Tako je došao na ideju. E, sada je trenutak da ja prvi put u životu probam kafu od hrastovog žira. Ukus je lep, vrlo, prilično blag. Ne podsjeća me mnogo na tursku, odnosno na crnu kafu. Ukus je donekle drugačiji, ali lekovitost ove kafe od hrastovog žira je mnogo veća. Reče mama, popio je Kobajagi kafu. Pravila sam i ovaj Kobajagi hleb od hrastovog žira. Pravili smo, sad ćemo da eksperimentišemo i sa kolačima, pošto od tog mlevenog žira, odnosno njegovog brašna, može da se pravi svašta. I samo treba biti vrlo pažljiv i kombinovati to brašno sa nekim drugim, sa žitaricama, da bi se dobilo nešto ukusno. Jer to je ona prava ratna hrana. Kada nema ničega drugog, onda se hleb mesio od hrastovog žira. I ja sam se stalno šalio sa tim kada sam pisao Divlji kuvar. Uvek sam zamišljao svoju nanu koja, kad bi me videla da kuvam džem od gloginja ili mesim hleb od hrastovog žira, bi me pitala je li počeo rat. Asocirana krizu zapravo. Asocirana krizu, ali zapravo to je danas postalo okretanje ka zdravom životu i nekim boljim navikama. U skladu sa tim boljim navikama možemo, na primjer, da popijemo i napitak koji podsjeća na kafu od ječma i raži. Tako je, on se priprema na sličan način, dakle peku se zrna ovih žitarica, može da se peče i grašak i onda se dobijaju te zamene za kafu koje negde predstavljaju beskofeinski ekvivalent, odnosno zamenu kafi. Možda nije loše da pomenemo da kafa ima i neka korisna svojstva, da nije isključivo samo štetna. Ona deluje stimulativno na naš centralni nervni sistem, ali sam kofein se vrlo često koristi, kao alkaloid kofein se koristi u kozmetičkim proizvodima, specijalno u onim proizvodima za otklanjanje kesica ispod očiju, odnosno podočnjaka i protiv celulita, tako da kafa ima i svoja lekovita svojstva, da ne budemo baš potpuno nepravedni i da kažemo da je treba kompletno izbaciti. Samo za spoljašnju upotrebu. Neće se dogoditi ništa ukoliko popijete jednu kafu u toku dana. Nije to strašno, ali generalno, ukoliko preterujete i smatrate da je pijete
više nego što treba, ovo bi bile neke dobre biljne zamene. Evo, možemo za kraj da rezimiramo. Ko nije pratio od početka? Čaj od koprive, ruzmarina, džumbira. To su sve žalfija. Recimo, za odrasle ljude žalfija je odlična biljka koja ujutru će da vas stimuliše, da vas probudi, da se osjećate krepko, dobro. Sve ove biljke koje smo pomenuli možete da kombinujete, da napravite kombinaciju koja je sama po sebi mnogo ukusnija nego pojedinačne biljke. Meni, recimo, čaj od koprive nije baš pretirano ukusan i onda obično dodam u njega malo nane i dobije se jedna vrlo ukusna i mirisna kombinacija, tako da to je čaj koji može da se koristi svakodnevno i u kome ne možete da preterate, tako da bi to bila zdrava zamena za kafu. I zeleni čaj, obavezno. Zeleni čaj, pravilno pripremljen. Hvala, Momo, što si i ovog utorka bio sa nama o tajnama bilja. Govorio nam je Momčil Antonijević, narodni travar i novinar.